nadam se da ste dobro i nadam se da radite ono što želite kao i ja. Živjeli? Ja sam u prijedi i malo poliramo. Dobro, do duše malo više, jel? Se brane složiti sa tim. Koliramo malo više. Dobro, hvala nas. Ovo nismo baš snimili što smo jeli, ali dobro, ne, snimit ćemo što pijemo. Hvala. Vidimo se. Ako bude nešto zanimljivo do kraja večeri, ja ću vam javiti. Znači, brane što mu kaže da je mene ne ohvatati mnogo teško, dobro. Možda je upravo. Mislim, zavisi u kojem smislu. Sakri se još više. Ispod stola. Ispod stola. Mislim, zavisi u kojem smislu. A sad ćemo snimiti šta ćemo da jedemo. Ja sam uzela neki kolač. Iako izgledam kao trudna mlada. Nema veze, mislim. Slatko diže serotonin. Brani se smeje mojim vlogovima i mojim pričam. Ali, mojim pričam. Okej, okay. Mojim pričama. Čujemo se kasnije.